Sledeće takmičarke su... Aleksandra Subotić i Marijana. Tako je. Ovo nije fair, ali nema veze. Fair, fair. Mislim da nakon ovog možemo da zaustavimo sezonu. Ali ga ustavimo, pobedit ću. Da. Nije ti lažen za razer, ono smoknjeno. Doći to vam. Sad ćemo da vidimo ko laže. Vaše probleme rešite u ringu. Promila se da Bogdan. Čekaj, čekaj, dajte mi mikrofon da čujete ove klete koje padaju. Stavi ga usta i pobedit ćeš. Taktika. Ne. Ćao, ćao. Marijana Zonić. Marijana Zonić iz Podgorice. Kažu pevačica i... I svašta nešto. 17. jul 96. 168 visoka, teška, ne zna. Ne znam. Vidjet ćemo posle ove borbe. Nije ni važno. Nije ni borbe, evo ovako. A sada imamo već najavu za Aleksandru Subotić. Dakle, takmičarka koja je nedavno prešla iz super teške u super laku kategoriju. Nije! Tako kažu. Izgleda nikad bolje, moramo da pohvalim. Rođena 1. oktobra 96. godine u Podgorici, je li tako? Ne, u Beogradu. U Beogradu si? To sam ja. A ona je u Podgorici. Pogrešio je naš IT sektor. Čekaj, piše da li je jaka na svoju majku Ljubu? Jaka sam i na mamu i na tatu. Dobro. Kažu da tata slaže drva. Ima da slaže protivnicu ko metar drva u Zadruzi, Karađorđe. Tako da, pozdravimo Aleksandru Subotić. Devojke, izvolite u ring, pazite, klizavo je. Evo, evo, pazite, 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 molim vas, pazite. Dakle, u prvi učesnik polufinala je Maja Marinković. Druga borba, Aleksandra, skidaš sad miđuše. Pričuvajte, Aleksandri. Malo nakit sa strane. A Majlju, možete, hoćete možda... Aleksandra... Pa čekaj, dobro, malo se spremite za borbu. Aleksandra iz Beograda? Da. Himnu, molim vas. Bože pravde ti što slavio propasti do sada. Dobro, devojke, zažmurite. Kada krene gong, zažmurite da vidite da ja bacam novčić, da ja bacam novčić, zažmurite. Može režija gong? Krećemo! Moraš da je meda. Pazite! Gledajte! Marijana, gde je Novčić? Aplauz Marijane ovde na Novčić, ne zna kako, na koju foru i šta. Ali ste bile... Dobro, čekaj sad sam. Devojke, sve čestitke, možete ovim putem da se operete malo. Bile su Maja i Stanija, pazite tu. Da, bukvalno. Da, ja bacam novčić, sad ti još te ne gledam. Da, devojke, imate pored tu da se osvežite Refix vodu, znači elektroliti. Danas i da. Nema razloga. Malo Refix vode, da, unesete elektrolite, da se osvežite. Da. Šta pade? Au, boga mi, imamo dvoje polufinalista, to su Maja i Marijana. Kakva je bila ova borba? Sudije, ajmo, žiri, molim vas. Kakva je bila borba? E, ja moram ovo prvi. Znači, ovo je razočarenje. Jesam pristao sam. Ovo je moje veliko razočarenje, ali ja sam dužan Subotićki izvinjenje. Prošli put, mada ona sad to ni ne sluša, neću ni... Ali dugujem je izvinjenje jer sam joj rekao prošli put za drugoviziji, nisam te ja prsko, misleći da je ona rekla nešto drugo, a ona je na kraju u stvari rekla... I ko je prsko? Da je ona uprskala! Ali sad je stvarno uprskala, znači razočara me, ja se kladio ovde s Anđelinom na nju, izgubili smo i ja i Mili opkladu i sad mi dužna pare. Pa da, malo te ne.
Vidjet ćemo sada, idemo. Da li su devojke spremne za tuširanje, pošto Mili mora da mi zgrmi jednu pesmu ovde. Devojke, kako je bilo? Bilo je vrh. Mislila sam da ću da izgubim, ali... Ali pobedila sam. Da, yes! Kakav je bio pop kao sudija? Jaka je crnogorka, iskreno, jaka je kao crna zemlja. Hvala. Ne kaže se bez veze za crnogorke da su kršne, jake žene i da... Jesmo. Jesu. Evo ja priznam. Pa, nisam. Vidiš da sam manja, lakša. Dobro, ona ima bolje dupe, ima grudi, da. Silikone. Ali dobro, ja sam priroda. Dobro, okay, sa. I ja často. Kakav je bio pop kao sudija? Šta? Iskreno, ja njega nisam ni čula. Meni je ona umočila glavu u čokoladu. Pop je pop, ne treba se sprdati sa popom, tako da... Svako čoče... Umočila mi je glavu u čokoladu. E, sada se smo. Umočila mi je glavu u čokoladu. I meni! Što je to i čovek rekao. Dođe te oližem. Udalo! Dok se devojke ližu, vraćamo se u studiju. Možda je sad tuširate, devojke. Da se ne oklizne. Dobro, dok se srede njih dve, uživat ćemo u tim kadrovima. A sada, kao što čuli, Enter Festival 27. 28. 29. jun, tri dana ludila Aleksandra Stan, Sonic, Sara Jo, Anđelina, Jackson, Mili, Cobi, jel Cobi? Cobi, Gazda Paja, Džansi, rekao sam, i tako dalje.